budžeta uzela? Ja pričam i oči ljudi. Uzela je sebi dva velika budžeta. Ja sam rekao. Ceo veliki. Ti si rekao i ja sam isto. I ne, dva velika budžeta. Uzi, mazino. Dva velika budžeta je uzela sebi. Da, gde je veliki budžet? Bravo. Rusi, za gospodu, za hleb. Tamo je, kako se kažu, deponova. Ja ga našao. Ona je izgubila. Prvi 5000 što je odvojila, rekao da je 8, kao budem najviše sredstvila sa strane. To je izgubila, ja našu. I onda je uzela sebi još 5000. Ja se još pitam Miću, je li ima pravo da uzme sebi dva puta 5000? Nema pravo. Oće da te držiš od 10, držat ću vas ovdje do... A šta si vratio da si? Kome? Ne. Vratio njoj. Da. Uzmo stilo je vrat. To što si uzela tih prvih 5000? Stoji 5000, kupujem svaki nedelje hleb za labudove. A, bravo, bravo. A ja ću od budžeta od kojih živim. Pipno nisam od toga dinara. Ona je ostala na 1000. Nek' ostane na 100! Nek' ostane na 100! Hoću da ja sedim u 50 godina 10! Da mi se obraća kod kjeru. Morala da pije pivo, da gde je budžet. Nek' se sad... Nijem. Ne skrapo, što se kurči. Kako ono ponašanje, Ana? Koje ono ponašanje? Jebo skraćeno, kako ono ponašanje? Neće mi da nikoga ponašanje. Veruj mi. Neću to. Vređaš na fizičko, na osnovu fizičkog izgleda, wow. Prižine sa 3000 u svojoj prodavnici. Ja, Miloše, da ti kažem, Miljana, kako ti ide na me... Samo se ti pokazuje. Ne obraćaj mi se. Samo ti još jednom probaj da uzmiš nešto. Ma, izvini, uzeću, uzeću. Uzeću šta god hoću. Znaš koliko sam se uplašila. Znaš ko, ja nisam nikoga pomenula. To si ti, ti si došla ovde i pominješ ljude. Ti ovde si došla i pominješ ljude i pominješ popaja nekog. Pa tvoja stvar, moja stvar je što sam u reality, što to komentarišem, imam pravo da komentarišem, došla si u reality. Neću da gledam, ja nemam temu. Pa tako je, da. Kao gospođetina, ja nisam došla ovde s temom. Nisi gospođetina pošto komentarišeš ova skraćena. To gospođetina ne radi. I u mozgu i ovako se vraća. To, to. Če nas krava? Samo daj. Naravno da ću dam svakome po zaslugu. Ti ćeš mene da ovdje komentarišiš, a ja... Naravno, došla si ovdje da te komentarišemo. Onda bi ti došla i ti da te Ana komentariš. Slobodno. Ja tebe ne vređam. Slobodno ću, pa naravno. Rodni, 250. Samo provocira, ja te ne vređam. Ti si sad rekla prva ovu skraćenu puštu. Da si rekla ovu skraćenu, sam ja tebe pomenula. Dobro, te ne vidim za oči. Isto si i tada prva nešto rekla. Jesi, nećemo tu pred ovo, ono što. Ja, izvini, ja sam bila u pušionima, ja treba da izađem. Jel ja treba da izađem? Odeš sa Marijom negdje na stranu pa joj ispričaš, a neko, nećemo tu. Ja treba da izađem iz pušione dok ti čitaš svoju čestitku. Dragiću, dodi mi. A šta si sad samo rekla? Da si skraćena i u mozak i ovako. Da, bravo. Bravo. Svaka ti čast. Naravno, svaka ti čast. Da, da. Si loš čovjek.